O, kako volim kad je ovako po starom sve. Znači, lagana čuprija, ljudi, lagana čuprija. Nema hoš neš. Šta ga laga, ba? Je laga ili ovi lažu? Gde ako lažu, bana ih. Evo, ovdje ćemo ga... Samo što ću ovdje parkirat kad sam ja gazda? Ovako ovdje ga. Eh, tu. Eh, dobar. Eh, hajmo sad. Ne znam, ljudi, meni je normala sve, meni je normala sve, vjerujte mi. Eh. Da ja upadnem ko pravi... Eh. Brate, je priča tišana. Salam aleikum, kako je? Brate, sel sam puko 500 kao... To je dobro, to je dobro. Ma nije dobro. Jes dobro, sam trebaš malo uzbit se. Ja se tebe sad plašim, čovječ. Ej, dem reci, če se kuljaju ovi. A kako im je stavio bankomat? Na spratu kaže. Tino JT, hvala ti na 100 eliksira. Ovdje je Zika rekao da dođem. Ovdje je rekao da dođem. E, džas, džas. Ovdje, ovdje, ovdje. Aha, eno i tuz. Jebaću i majku, jebaću i majku. Jebaću i majku, Jess. Jess. Sad skoč kroz pro... Sad skoč to, da boli me kurac. Ubit se sad. E, Zika, Jess. Evo me, kraj tebe. A kraj tebe, e, šta ima... O, salam aleikum. E, salam aleikum, kako je? Bajna Baričula. E, Makedonac, kako je? Da se stoplimo, brate moj. Evo, evo, malo lagano, naš. Šta ima, ljudine moje? Pa evo, nas malo su ne radi i šuti crnogurci, pa malo... Mogli smo malo, jel, i Ibru, šta kažeš, Mario? Jebijem ti komšije, da ćemo popit sve komšine tvoje, jel, pičko, jedna raspala. Čekamo, brate, još 40 ljudi da dođe tu. Čekaj. Idemo svi zajedno. Jao. Mora, mora, malo, mora, malo. Treba... Naš, lajkujte streamove. Meni. Pa nešto tum zump. Thumbs up. Share is a sreiz. Sliže kuljo, sjete, sjete, sjete. Ja ću samo malo ugrijat se kod vatre, na. Ti! Bravo, bravo, bravo. Ne. Čekaj da malo ubacim. Aj, jebe me vatra, kuljo, jebote Tito, kuljo. Imate li paga za ogrijat? Pa puši kurac, kuljo, pa velika ti vatra, pa uo... Gdje mi joint? Ko je? Dođi mama, dođi mama. Naš, naš, naš. Lagana čuprija, lagana čuprija. Nema niko. Imate vi... Ko je ovo? Eh! Jesmo spremni momci, a? Nismo utrali. Ne, nemam joint, nemam joint ja. A onaj tamo presmuškuje, onaj tamo, pogledaj ga. Hoćemo ga ubit? Pa vi ga, ajgi što. Šta su momci? E, ali može ko da mi posudi neke jointe? Dođi si mesima ti jedan joint, ajde. Hajde, ajde. Pošto sam baš low bio. Ajde, evo ti dođi, iza tebe, ej. Aha, iza, iza, metla iza vrata. Metla iza vrata. Gdje je metla? Meni jedan, treba. Iza vrata, evo nemam ti više, nisam. Evo, ne, vezi, dobar, dobar, hvala, hvala. Šta je bilo? Ajmo, idemo ubiti. Uuu, pade brat, jako, samo jako i široko, brate moj. A brate... Jeee, veći majku. Idemo, opa! Ring ring, ti ding ding ding, ring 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 ring. Kulj... Ring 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 ring. Znači, jel idemo sa čipovima? E, koji, gdje je kuljo? Iza. Dobar dan. Gdje je glava, barat? Ajde, ja vozim, ja vozim. Ja vozim zeleni, hajde. Čekaj, ali zeleni, ne, Simens, napravo idem. Mogu ja s vama da se provozim.
Ma hajde, nije loše, nije loše ni ovdje, mog ti reći. Ajde, ulazi svi kada kupim oružje. Nije loše ni ovdje, mog ti reći. Nećemo biti svi, nećemo biti svi skupa, kontaš. A, gdje mi idemo, Zika? Nemam pojma, ja sam izgubljen, da meni. Trokirao sam. Kupim oružje, dva mi je. Brš! Možda ga ukucam? Buće, slušajte, zeleni, pošto kasnijete, ne možemo više čekati, idemo sa G8-om kod kulje. Zika, koji radio, Zika? Već idemo mi G8-om. 93 si imao. Nemam radio. Evo ga žuti klošar na prvi. Ruska škola, ruska škola. Ba ja, to ja, moram telepatski tako jebiga. Daš mi dinar. Vidimo se, sreće. Tati, pravi. Hajmo lagano, idemo! Ima li ko radio od vas da mi da? Ja imam samo jedan. Makedonac je sa mnom u autu. Ja sam, brate. Dobro, dobro, da mi možeš popravljati psihu. Ajde, ajde. Pičko jedna, jebijem te usta. Ej, sime se da stanemo da uzmemo para za Black Market oruče. Pa ne znam, ne znam jel kasno. Uj! Aj. Nemojte stajat, nemojte stajat. Ej! Nisam pikao para. Ko je ovaj Ford iza, jeli? Ne znam, sigurno jest. Neko je morao. S kojim parama ćemo mi kupiti? Ne znam, samo rokajte ko da vam je zadnji u životu. Što je njima ba? Evo, ja. Jeste dobro? Zika, dobro? Adam, dobro je, dobro je. Neću te. Koji radio? 93. Dajte mi radio. Ja ništa ne čujem od radio. Ajde, vozi pravo, molim te, nemoj pričati sada telefon. Na banke. Ko? Au, vidi koliko nas. Au. Ej, ajde se pripremimo. Kogo? Ajmo u napad, armijo. Ko imaju pare? Adame! Ubi žute. Adame! Samo da te čujem, Adame, reci nešto. Šta udaraš? Kaži kaj. Ne, brat moj. Adam Bog. Kaže, kaži. Brate, idemo se ubijati, Bog te, vojska među nama. Puške, priprema se, pancire, puške, pucamo. Trebamo gint, kaže. Kaži. Dobra, ganču prija. Ne mogu, ali moram. Ne može, znači, ja, oni žuti, ne mogu crnogorce, ne mogu plave, ne mogu. Ne mogu i ni ja, brate, daj mi radio, pa ćemo onda moći. Jebaću im pleme, hajde daj vam radio. Ja, jebaću im ma... Daj pleme, nemoj skakat, daj pleme. Ovaj, daj radio. Sekund, evo ti. Aj, živio. Živio, usro se, da Bog da. E, treba para. Koji, treba. Jedan, tri, četiri, jedan, tri, četiri. A, da. Oho! Kup si, ajde. Evo ga. Kome trebaš rad? Evo nas sa raptorom možda. Pare, Adam. Dobar dan, salam aleikum, prije svega, Simeđu Bahudin, kraj radija 007. Odjavljam. Ne, Bundarbar. Kuljus, ti si dole. Au, ljudi, ide, borba. Moramo da idemo u gun shop da... Moramo. Gde si Kuljo? E, mi idemo onaj do gun shopa. Idemo svi zajedno. Čekaj, idemo svi zajedno, jel? Moramo svi zajedno, jel? Pa svi. Laže. Evo, majke mi ukrao je, brate. Nije ovo moj Mercedes, ja ga nisam razbio, Ne znam ja, brate, sjed sa mnom. Ajde s vama, Šeri sa mnom. A, Žiko, brate, stvarno si jebate. Veću, brate, sam se već. Ide se, da dođe u put, može. Stani. Okej. Stani, stis. Dobro je, momci, dobro je. Dobro. A, mi smo krenut prema Artemu, sporte, malo Murija je tu u blizini. Murija vas vija G klasu. Ok, 0-0-0, pa sam. Ne, dobro je, sve, čisto. Nije ti tu ammunition. Sklanjajte puške, alo. Eta, kupite... Oni je otišli pogrešni put. Aj, izađi ti. Čekamo se u zeleni hud, se čekamo, baga nisu krenuli. Evo, mi smo kod ammunitiona trenutno sletili 007 Simeđa Bahudin. Odjava. Koš bit peder je sa mnom u autu, zaboravio si ga gore. Pa trebam jedno 4 za AR. Slabo radio je nešto prodavnice, jel' ne?
Oooo, Atome, to si ti! Pa ko će drugi? To je to, samo jako iši roko. Jel ti treba municija? Imam para, imam milijonče kod sebe da ti kupim. Ivan, ne moraš ti pa može ako nije frka, mene neće nešto. Šta hoćeš? Daj mi SMG i AR municije. Jade me. Eto, to, to. Ajde, ajde. Hvala, Atome! Sede u G klasu. E, ja sam... Ulaze barani u hud, nemojte pucati. E, brate... Vaših bilo samo dvojica, zeleni... Jel ulazimo u hud ljudi, jel? Da, da, u hud. Ulazi, u naš zeleni nas... ovaj. A s kim se mi pucamo? Džidom ova, jel? Čuo si men za što je bilo sinoć. Žuti idu... Nisam. Idu neki vaši, sa lampom. Vaših bilo dvojica samo. Barani, barani, barani. Barani, barani. Žuti bili, onda smo došli dobro, mi idemo, i pobili znači, sve. Na... To je dobro. Ovaj. E, ali mene je zvao tvoj kolega sad Ži koji traži laptop, oni će da pljačkaju ovo to u sad. Sad će ljudi biti šešće rokanje, ajmo svi, follow! On će verovatno doći sad gore na blesku. Bovci, mislim da smo spremni da krenemo od sajte. To samo tre, samo tre. One zgrade žuti, ima sve da ih do temelja sručimo. Reci im ultra, jebem im sve! Jebem im, jeba ću im sve! Ulazi, plavo meč. Time, koji nam pozdravljati dam. AK! Nego mene mrtne ova F2 jebe. Gdje knosa na sredini ima dva mjesta? A me živa ne silazim, stavio sam dva pancira u gdje bi vidio. Alo, odem ja sad ono, ono, hoću li ući odmah? Krećemo li ljudi? E, samo malo da se nategnem. Svi isto mjesto, ajmo. Evo i Piggy, čekajte Piggy da dođe. Ajde u moj Raptor Kovac. Ne, puste da civili prolaze, nemoj da se jednoga biti stigo. Kiko, jesi ti? A niš? John. Ultra, gdje mi je Zolja? Brati, nabavljam je. Do stvarno? Stvarno. Aj, si me sežem. Ja dolazim s motorom, nemojte pucat. Ja sam, naš. Ovo je na motoru. Ultra, ovo smije, znači tri mafije, tako? Barani mislim. Da, znači rečene, ne smije tri bande, a smiju dvije, kapiraš, mi smo jedan banda, a vi ste svi mafije. Idemo, idemo! Ali živik na radiju. Ajmo, pratimo vas, pratim sivo. Ajmo, prije nego što počnu padamo svi da ih pobijaju. Evo, ajde, rokaj. Evo žuti. Kuljo, deste. Glavna banka. To je ono sa lambom tam. Upadaj. Što? Upadaj. Što da upadam? Ja sam u Bentley, alo. Mešnjom. Da neću vas udjelat ovom, evo nije popravilo. Kurat. Da, neću, majke. Ja žmo da neću da remete drugima. Ko je urus, ko je urus? Ubiš se, bijel. Zaključamo doma. Nemojte to, pa to je upropaštavamo drugima pljačkama. Padajte. Nemojte to. E, ko mi uzeo od vas kalaš, alo, neko mi uzeo kalaš od vas. Ja sam Bentley. Rap. Nis faka treba bilo. Ajmo, za mno. Nema veze. Sad smo im se postrali. Što bili žuti, jesu, jel? Ovo za nama, žuti. Ajmo, Ibra je sljedeć. Ništa te, brate, nečem od radija, majka. Nija. Men dođe da izključim, ali izgubću neku informaciju. Možete mi reći tvoj gdje se nalazi. Brate, ja sam 4-4. Nemojte, približavamo se, nemojte spamat radio. Radio, puna tišina sada. Puna tišina, kikam sa radija ko nije tiho. Gasite svijetlo. Idemo lagano, ljudi. Žina na radiju. Ajmo, stani. Aj sad svi tiši. Kikam sa radija, ako nije ti. Vidi ovo što mi skače. Let's go, Siemens. Jel moguće ih ne? Idemo polako. Ma nema nikog, nema nikog. Učemo im kuću. Nešto idemo, ajmo na train. Vidite li zaključan, ako je zaključan, odmah povucite. Onda ćemo ići na krovu štekat. Baste, gledajte okolinu. Možda je zaključano, jel zaključano? Provjerite žbunje, provjerite. Ko ima kalaš, nek ide u bušnik. Idemo kokain, a? Može.
Ajmo kokain. Branje. Možda bolje da čekam. E, provjerite žbunje, okolinu, sve, možda odjednom izađu i počnu pucat. Vjerujte mi, to je njihova taktika. Rano još da ide. Koliko nas ima sad ovdje? Hoćemo li svi da stanemo u bazen, da čučnemo i da čekamo da se da dođu? Može, ajde. Uđite svi u bazen. Ajde, vidimo koliko nas ima. To je to. Čekamo da dođu. Ne možemo pucati. Naranđasto auto, ko je naranđasto auto? Imam čokoladu. E, ajde, ajde. Tiro više. Mora brate da ni opet vrata. E, tu je, što? Ako ne... E, šta? Mora. Oni su nama odbili vrata. Evo. Nas su ni opet vrata. E, hvala. Nemoj toliko. Daj samo vode ako baš. Kažu da više... Evo, kontaš ću prije, kontaš. Kontaš. Ma moraju tu negdje biti u blizini. Ne gledam se tu, brate. Šta mislite, kokain? Ja mislim kokain. Ajmo. Nalazim jako tamo, znate. RDM Tavin. Ne, Ibra jučer nas ubio nenormalno. Ako tako je? Ibra Tavin. Danas. Šta nas je? Čekajte mene, kada je bilo? Bolje da smo autobusom, jer... Sedaj, idemo. Simens, moš mene kod bazene pokuš? Ajde, pokuš. Mogu. Taman ima, evo mjesto. Evo, tu sam. Ajde. Što mu se zavrti u glavi kad... Jo. Dobar. Big, ja to tu pravo, ova crna što... Adame, jesi ti to? Pa ko si drugi? Adame. Pa šta ima? Si se ovdješ. Joj, kako si nam nedostaju. No da? Da, poželj smo te. Ja i Simen samo u žaharima. Stano pričamo te. Svaku noć, al fališ nam uvijek. Jesi bio kad kod nas u žaharima? Znate, sporšajam kad dođem na kokainu sam... Ajde, čujem jednom, ura! Ura! E, ne odleti. Simen, te ne možeš da omašiš jedno 20 gekrekse i još 5 od mora. Eh, neko je morao. Šta radite? Jedan paše mora biti ubiven. Ajmo ljudi, udarte po follow-u, Boki 230, će hvala ti na svoje leksije. Adam, nisu bili žuti. Jeste ovo vi, jeste, a? Kokain prazan, ljudi. Mi smo sa G klasama. Onda si možda tako ga je... Brdo prazno, ništa nema. Uli, ja sam sa bijelim, sa plavim mikšet. Vukli se, umišeru prijatno. Ne, nema niko. Nema nikoga, a? Nikog, nema ni brat. I onda oni kažu, drže oni koks. Vozi gore na brzo. Drže i nas za kurac. Hoćemo ovo raptor. Koji audio? A sam SQ7. Nismo raptor. Evo, prvom audio, koji u audio? Ja sam SQ7 Audi. Eto, moj Simens, kako oni drže. Momci, hoćemo na preradu. Eto, kako drže. Hoćemo na preradu. Da im reca da me predložio ćemo na prerad. Na predi, eto, sako ovo se uzdišu. Ajde, tebe sve sluša. Ajmo na prerad, alo. Au, koja tišina, sam kulirati. Ajmo na prerad. Ajde, vozi, pa vozi na prerad. Ajde, vozi. Šta vi kažete? Pa Simens vozi, ajde. Šta vi kažete za naj SS, a? Za? Automat. Gladna je banku, pitanje. A dobro, realno je naša. Moguće da svi pričaju, a niko nikog ne sluša. Ja sam izašao s radija, da. Jel puca dalje? I sad levo. Moče li sa pick-up-a, NPC nije svesto za zašao. Ma bravo to, seći put. To, lagano. Čisto također, da. Čemo u dom da im. Sad sam pravo, Definitivno. Ima i oni, onaj bunker. Tam se klade. Nije do mene ljudi, majk. Aj sad tišina, došli smo na preradu. Možda još jednom na preradu. Možda još jednom na žute, ali moramo, ne smemo reći nigde da idemo na žute, gledamo kao na... Da me... Pa ima ovo ženstven glas ovako. A da. Nema nikog. Ja, šta kažete na taktiku i pratimo jednog, bez da nam priča da idemo, samo ga pratimo. Da. Ajde, pratite bijelu G klasu. Ajde, nek stane bijela G klasa na putu. Ne znam ljudi, smanjite rezoluciju, smanjite nešto. A ovo je civil auto. Znači sve u redu, a? To nije neš, ajmo idemo. Pratite me samo. Ajde, spremno. Ja već znam, svidim da sam iz policiju kuću. Simens! Tu sam, brate, reci! Gun jedan snus, brate. Evo, znaš ako bi pao jedan Pablo. Imaš, a? Ima, mora snus uvijek biti. Evo me tu pored tebe, te svizni jednom. Te baci jednu kutiju vanka, s prozor.
Fata, ajde, fata, ajde, Zika, da pruži ruku. Ja, ajde, Zika, uhvati. Dobar! Uhvatio sam, bravo, dobar. Bravo, bravo. Plava bembara, naša. Žaba, kudi ne gleda pravo, evo ti ga. Sad ću ja tebi prošaltati onaj metak. Ljudi!